Dobrodošli u još jedan Informer podcast. Moj današnji gost je potpredsednik vlade, ministar financija i potpredsednik Srpske napredne stranke Siniša Mali. Dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Siniša, je li vruće ovde u našem studiju? Jeste malo? Jeste, Boga mi jeste. Evo, vama je lakše u košulji, ja sam i jeste, u košulji i u sakovu. Ali nemam kosu, pa sve curi ovako. Ja ovo malo kosu što imam. Eto. Siniša, vas znaju sada kao ministra financija u žiži ste javnosti. Budžet, inflacija, studentske kartice, sve živo je danas. Svaki penzije, dan ste plate. Na televiziji, penzije, plate, povećanje. Ali nećemo danas da pričamo o tome. Danas pričamo o vama. Rođeni ste u Beogradu, 72. Je li to daleke ili to ne smije da se kaže sada je daleko? Pa s obzirom na to da ste vi stariji od mene godinu dana, ako kažem daleke, bit će problem i za vas. Da. Dakle, relativno bliske 1972. godine, da, avgust 25. Savski venac, dakle, Narodni front porodilišta, tu sam rođen. Rođen i odrastao u Beogradu, majka iz Užica, otac iz Novog Sada, i cijela ta moja familija po očevoj liniji je iz Srema, Sase, Novi Karlovci. Tako da, to je ukratko taj početak, sam početak. Inače sam bio nervozno beba, da znate, to ljudi i ne znaju. Mislim da mi čak i na otpusnoj listi piše da sam bio nervozno beba, samo sam nešto plakao, kukao i tako dalje. Ali i moji roditelji koji nisu živi, danas, kažu, u nekom trenutku su bili blizu razvoda, koliko sam bio nemiran i koliko nisam želeo da spavam. Eto, to su vam prvi koraci i prvi meseci moga života. Imate neobično prezime, Mali. Odakle potiče vaše prezime? Odakle su Pa davno iz Like. Dakle, a onda su se doselili u Vojvodinu i kažem, to je Sase, Novi Karlovci, to je Srem. Dakle, odatle mi je familija po ocu. Majka iz Užica, ja sam, kažem, rođen u Beogradu, ceo život sam rođen u Beogradu. Rođen, izvinjam se. Da, ceo život živim u Beogradu. I tako ako pogledate razliku između mojih roditelja, moja majka koja je bila malo nežnija, razumnija i moj otac koji je bio tvrdoglav, valjda to kad pogledate te ljude iz Like, tako ide. Ali odatle je prezime. Ali nisu ni Užičani baš na ime. A oni su. Ako dođe do svađa, Ercovi, onda je veliki problem, ali dobro. U svakom slučaju da znate, samo moji roditelji su se upoznali. Bili su otac 14 godina, majka 13 godina stari i od tada su se družili i ostali zajedno. Tako da, lepa jedna priča. Majka mi inače umrla, da znate, kada sam imao 25 godina, a otac pre samo par godina. Tako da, sad smo brat i ja i ako već vas interesuju te stvari iz mog života tada, lepo detinjstvo, opušteno detinjstvo, malo pre smo vi i ja razgovarali kako je bilo tih dana i tih godina, dakle nekako drugačije, svi smo bili usmereniji jedne na druge, sigurniji, bezbedniji, sa mnogo manje problema, mnogo manje izazova. Ovo novo vreme nekako donosi nove izazove, donosi nove probleme, sad treba se prilagođavamo i mi da edukujemo, vaspitamo našu decu takođe. Ali moramo i decu se da razumemo, je li tako? Pa i deca žive u drugom okruženju. Da. Drugom okruženju, dakle, ono što je nama bilo interesantno, dakle, da se dogovaramo dan, dva unapred, pa da se nađemo u Knez Mihajlovo ili da se nađemo u Bonafidesu na pravnom fakultetu, pa se dogovaramo dva, tri dana unapred i kažemo vidimo se tamo u 9, onda nema promjena. Dakle, da. Ko se posle nađe preko fiksnog telefona, nađe se. Najčešće ne. Ali danas je sve to mnogo brže, mnogo više izazova, mnogo više promena i na kraju krajeva vidim i po svojoj deci mnogo, neću da kažem da su površniji, ali mnogo manje imaju pažnje za pojedine stvari, nekako im sve brže prolazi. Valjda kad gledaju i ovaj Instagram, TikTok, ovako, onako, sve to nekako brzo ide. I nema se vremena, uglavnom, da. Ako ne vide nešto za 5, 6, 7, 8 sekundi, gotovo, izgubili su interesovanje. Iako su dobri đaci, dakle, svi su dobri đaci, svi imaju dobre ocene i tako dalje, ali očigledno se vreme promenilo. Pa ja se sećam, dakle, to su, ajde da kažeš, završetak moje osnovne škole, Starina Novak osnovna škola, pa ono dobiješ ili kupiš ili nabave roditelji prvi video rekorder, pa onda gledate one video klubove da nađete da su dobri, pa da imate neki film da pogledate. Kako ste kraju živjeli tako kad ste... Ne, moje kraje Cvićeva, dakle ja sam dole Cvićeva, ugao Cvićeva i Vladetine. Dakle, gledam Cvićeva, video klub. Video klub je bio preko puta, zvao se video klub Goca.
Aha. Baš u Cvićevoj. I, ovaj, i sad znate kako to ide. Dakle, u slobodno vreme uzmete neki film pa gledate da li ima neki najnoviji i tako dalje. Ovaj, to je tako vreme bilo. Sećam se i moje radosti kada je osim prvog i drugog programa krenuo i treći program. Pa nešto treći bilo kanal, drugačije, da. Treći kanal i tako dalje. Tako da, to sad kad, kada objasnim mojim klincima koji imaju 1000 kanala na raspolaganju po televiziji, ovaj, plus internet i sve ostalo, teško razumeju. I onda kada objašnjavam i vreme koje smo provodili, pa ajde, video rekordir je prva stvar. Pa onda se sećam kada smo, bar ja kada sam dobio za rođendan, kao kasetofon, bio je kao na mini linija. Mm-hmm. O, ta mini linija. I to negde u Bulevaru smo kupili, ne mogu setim koja je bila prodavnica. Bio double deck, onda je bio... Ne, bilo je ono što je sa, meni bilo da. Sa dve kasete da mogu da presnimam. Da. Au, meni je to bilo otkrovenje. Ja sam tada vreme provodio ovaj, samo presnimavajući kasete, pesme ili na radiju kada čujete neku pesmu, onda odmah skočite, snimite pesmu i tako. Jedno za drugom, sada preko interneta, YouTube, ne znam, ovi ostali kanali, to je sve mnogo jednostavnije, mnogo lakše. Ali to je imalo neku svoju draž. I onda nam je teže bilo da do nekih stvari dođemo, ali kada dođemo, bili smo srećniji, bili smo nekako zadovoljniji, bili smo i skromniji, ako tako mogu da kažem. I onda ta... uvek znali smo da želimo stvari. I to je jako bitno. Pa i znali smo šta želimo. Da se, ali jer i da, sada da nekako, želimo nešto, nema ono odmah sad. Odmah sad, da je sve na dohvat ruke jest. Kao što je sada. Pa jeste, drugačije vreme. A meni je tu to, dakle, meni je moj ujka, inače, ovaj, ujak moj, dakle, brat od moje majke, dakle, svirao gitaru mnogo lepo. Meni se tu pojavila ta ljubav za gitarom i za muzikom generalno. Onda sam upisao braće Stamenković muzičku školu, završio, napravio bend, dakle to sa mojim prijateljem. Nismo mi indijanci. Da ja sam na trećem spratu živeo, tu mi otac, majka živeli, ovaj, u Cvićevoj, taj Dejan Bubnjar na prvom spratu, jedan još par drugara iz osnovne škole, iz pete gimnazije, pa smo napravili taj bend. I tako je krenulo, ako je već sad ovaj, nekako to iz ove perspektive, imali smo dva vokala, svirali po celom gradu, bilo onako interesantno. I to je neko detinjstvo. Malo pre smo pričali vi i ja pre ovog podcasta ovaj, oko toga šta smo radili. Dakle, žurke, ali po kućama ili eto, par diskoteka što je bilo otvoreno. Ne svaki dan, jedan put u mesec dana, nama je škola bila važna. I pričali smo da nismo nikad probali drogu, što je zanimljivo. Bilo je kokoć. Ja nisam bio ni blizu toga. Da. Dakle, ja u ovom trenutku, u ovom danu svome, ja nisam ni vidio drogu nikada u životu. Ali nisam probao ni kafu, to sam rekao malo. Da, to me dakle, šakiralo. Ja nisam liznuo kafu, ne znam šta je ukus. To je već preterivanje. Ne znam šta je ukus kafe, pa dobro, ali ja sam uvek, dakle, ja nemam problem Coca-Cola, apsolutno, ne znam, Pepsi Cola, čaj, limunada, sok, voda, naravno, ali nekako mene to nikada nije interesovalo. Čak i kad sam bio na fakultetu, pa kad sam učio tokom noći i tako dalje, nije meni bilo problema. Ja učim do 12-1 sat i onda mi uvek bila taktika, bar za ispiti za fakultet, da ustanem rano, oko 5, nema nigde nikoga, od 5, 6, 7, 8, za 2, 3 sata ujutru naučim ko da sam učio 5-6 sati tokom dana. Jer nema nigde nikoga, i dalje mrak, mir, tišina, ja pun neke energije i tako sam i završavao ovaj fakultet. Bio sam inače student, kao što znate, i generacije na Ekonomskom fakultetu u Beogradu, a u isto vreme sam radio i sa svojim ocem u njegovoj firmi. I to je tako bilo. Sećam se da me i danas prepoznaju profesori po tome što sam na predavanja dolazio u odelu i kravati. Zamislite mene, dakle, 19-20 19-20 godina, ovaj, ali to je moj otac bio takav, kaže, pa dobro, sad eto, budi malo zbiljnija. To su bile drugačije odela, malo šira, one kravate mnogo šarenije, sad eto, nekako sve ovaj, svedenije. I obično sam kasnio na predavanje. Sve čekaj, Ljubinoj kupovali kravati. Odma, pa bilo uček. Da. Tako je. Kao što sam kupovao farmerke u Sremskoj. Aha. Sećam se kad su izašle neke dizel farmerke, se, o, kad je to bilo, majko mila. Pa, sad u ovom podcastu sa vama 90. Se tek sećam pojedinih stvari, pošto nikad nemam ni nešto vremena da se vratim u to vreme. Niste valjda bili dizelaš? Pa je, ne, nisam bio, nego su bila je neka prodavnica baš u Sremskoj, sećam se, na dole kad se spustite s desne strane, gde su bile sve moguće farmerke. Mm-hmm. I tada je bilo je najvažnije mojoj majci da nekako nađemo novac da ja kupim sebi nove farmerke. Svi su imali farmerke, pa ajde ja da imam farmerke. I sećam se da sam ih tu kupao. Ovaj, nisam nikada bio dizelaš, pa tada su nosili one Air Max Nike, sećate se ono? I uvlačili džemper u pantalon, pa odnosno... Da. Ali ja nisam to, ja sam,
Ja sam bio, ja sam te farmerke volao, majice su mi uvek bile, ja sam uvek gledao da budem onako ležerniji, da meni bude lepo. Ja sam se bavio sportom, i sami znate, i plivanjem, i tenisom, i gimnastikom, pogotovo, i nisam imao baš toliko vremena nekog slobodnog. Dakle, meni je dan bio, dobro, idemo u školu, završimo školu, posle smo tamo u Starini Novak uvek ostali da igramo mali fudbal ili rukomet ili bilo šta drugo. Ali hoću da vas pitam, kako su vas, da kažem, gospodine mali, kako su vas zvali kad ste bili mali? Pa inače, da znate, ja se imam stvarno dobar odnos sa svim mojim drugarima i drugaricama iz osnovne škole. Mi se dalje vidimo s vremena na vreme. Zvali su me Mali, Lima, Singe, Sinke. U principu tako. A inače, samo izim jednu stvar koju nisam vam rekao još, sad kada su već nadimci u pitanju, da. Moji roditelji dok sam bio mali zvali su me Kika. Aha. To malo ljudi zna. Dakle, ste imali ste Kiki? Ne. Nego? Eto, Kiko. Kiko dođi vamo, Kiko dođi namo, od Milošta verovatno. I tako da mi je to ostalo. Imao sam, kada sam bio mali, sad evo, podsjetili ste me takođe, ima neke slike sa Tašmajdana, imao sam kovrđovu kosu, plavu kovrđoru, pa možda je to kao Kika, Kikice i tako. Ali, eto, u svakom slučaju, Singe, Gensi, Sinke, Sine, Mali, Lima, eto, sve sam vam rekao. Ali bilo pošalica ono ili zezanja, što bi rekla Klinci, zbog prezimena, ono uvek kao je. Mali? Pa uvek je bilo. Uvek što si je bilo, mali, si uvek ono... je bilo, ajde mali, dođi ti, ajde ti. Ko je najmanji ovde, ko je ovakav, ko je onakav, ima čak. Meni je majka to govorila kad, ne znam šta bi već, nije bilo dobro, pa su zvali hitnu pomoć u nekom trenutku. I onda je bilo pitanje kako se Mali zove. Pa kaže, Mali Siniša. Pa rekao, dobro, nego kako je prezime malom? Pa Mali Siniša. Pa ne, Siniša ime, razumeli smo, nego prezime. Pa znamo Mali. Da je Mali. Pa, tako da, bilo je dosta toga. Mislim, prezime kao takvo se pamti. Dakle, nije toliko često. Da, pa, znate kako, kad deca prođu kroz sve to, uvek ima takvih pošalica. Ali to je sve deo odrastanja, tako da nema tu greške. Dakle, još jedan put sa svim svojim drugarima iz osnovne škole sam u odličnim odnosima. Dosta njih je i dalje u Srbiji, neki su otišli u međuvremenu, svi su veoma uspešni i to je, dakle, moja osnovna škola je bila do 91. Tamo nekako je krenulo sve ovo, sav haos i kod nas, oko sankcije, oko svega, a od 91. do 94. ekonomski fakultet, nakon toga magistratura na ekonomskom fakultetu i odlazak u Ameriku dalje na još jedne magistarske studije. I toliko ima toga u vašoj biografiji, to čovjek ne može da popamti šta ste sve, koje nagrade, akademski taj deo u pitanju, apsolutno mislim da sam uradio sve što sam želeo i sve ciljeve koje sam postavio, ostvario sam. Inače, moj deda koji je tatin otac, dakle, koji je bio i pukovnik u vojsci, bio je baš onako, naravno, u ratu se borio, u Drugom svetskom ratu, zajedno s mojom bakom, tatinom majkom. On je najdetaljnije pratio moj akademski razvoj. Znači, ja sam imao indeks, naravno, koji svaki student, imao je i on. Kako ja završim ispit, tako on takođe upisuje. Vodio evidenciju. Ja sam u trećoj godini ekonomskog fakulteta, dakle, bio sam student generacije. Što je bio za njega, naravno, sjajan uspeh. I onda je posle fakulteta sam uspeo, prijavio sam se na konkurs i dobio sam posao na ekonomskom institutu. Na ekonomskom institutu. Jer tada je nekako se razgovarao s mojim ocem i on je rekao, pa dobro, evo sad ti je vreme da sam kreneš u neku svoju karijeru i tako dalje. Što je bilo lepo. I nakon toga mi je bilo nekako prirodno da završim i magistarske studije. Dobio sam nagradu i za magistarske studije, inače na ekonomskom fakultetu, kao zaboravio sam sada šta je to bilo. Onda sam dobio Fulbrightovu stipendiju, odnosno Ron Brown stipendiju, da odem u Ameriku da završim i taj MBA u financijama na jednom od top 20 američkih univerziteta i to sam uradio. Inače sam bio, dobio sam na tom fakultetu taj Beta Gamma Sigma designation, bio sam među top 5 studenta, 5% studenta od svih 20 tih škola, tako da je to bio veliki uspeh za mene. To naravno, govorimo o vremenu kad se nisu na izgled tako lako završavali master i pa ne, to je bilo ozbiljno tada, ali gledajte, to je bilo ozbiljno vreme. Što se tiče
Amerike, dakle, nema tu. Dakle, top 20 MBA škola, zna se šta je, to su 20 najboljih škola u svetu, plus ako tome dodate, recimo, London Business School i INSEAD u Parizu, to su 22 škole kada su, da kažem, postdiplomske studije u oblasti finansije u pitanju i tu nema greške. Nisam stao tu, dakle, i onda sam nekako sebi rekao, pa dobro, imaš jednu magistraturu sa ekonomskog fakulteta u Beogradu, imaš drugu sa iz SAD-a, onda je meni prirodno bilo da dobijem i doktorat. Oko pak je bilo, videli ste ovih raznih napada jasno, na mene. Jasno, posle svega kad mi pričate, neko vam ospori doktorat, mislim, ja sam... Da, i to je interesantno, ba, to je čista politika bila, ali interesantno i to je iz oblasti kojom se ja bavim. Dakle, ja sam se pre politike bavio ozbiljno restrukturiranjem preduzeća, savjetovanjem kada je u pitanju bilo i kupovina i prodaja, na kraju krajeva i privatizacija i sve ostalo. I to mi je bila tema. Sad su naravno mi vratili taj doktorat zato što su sve odluke poništene, ali jednostavno ta odvratna jedna kampanja kroz koju morate da prođete čisto zbog politike, jer niko moj doktorat nije doveo u pitanje dok nisam postao gradonačelnik Beograda. Ali nisam stao. Onda sam za inat svima, da znate, još jedan doktorat upisao u Slovačkoj pre 3,5 godine i evo završio sam ga pre par meseci. Dakle, tako da ako pogledate moj akademski rekord, što bi se reklo, imam dve magistrature, imam dva doktorata, ne znam ko ima dva doktorata sa tako ozbiljnog fakulteta, i plus imam dve dezignacije, dakle dve diplome koje su veoma važne, to je taj CFA, Chartered Financial Analyst dezignaciju, i taj CAI. CAI je Chartered Alternative Investment Analyst, dakle to su ispiti koji traju po 2 ili 3 godine, Bez tih ispita vi u Americi ne možete da vodite investicione fondove, private equity fondove itd. I mislim da sam u ovom trenutku i jedini Srbin koji ima i jedno i drugo, možda ima još nekih, ne znam ih. I time sam nekako zaokružio svoju akademsku karijeru. Dakle, ne postoji u ovom trenutku, naravno što se tiče recimo Beogradske berze, takođe imam i sertifikat da mogu da se bavim tim poslom, kao brokerskim poslom na Beogradskoj berzi itd. To sam dobio još tamo 2001. i 2002. Tako da kada pogledam svoj akademski rekord, nema šta više bi mogao da uradim. Ne hvalim se ja toliko sa time, ali eto, neka ljudi znaju. Dakle, da od početka pa do kraja, inače nikada nisam pao ni jedan ispit. Znači, i taj CFA koji traje 3 godine, gde je stopa prolaska 33%. Znači, na svakom ispitu, 3 godine imate 3 ispita. Dakle, 33% prođe, 70 padne. On su 67 padne. Ja sam sve to prolazio, prvi, drugi, treći, sve završio. Sad se nameću dva pitanja. Tako da... Izvinite. Nameću se dva pitanja. Prvo, šta će vam to u životu? Druga, šta to bi običan čovjek rekao? To su me svi pitali. Šta će vam tolike škole? Druga stvar, kad devojke, kad je gitara, gitara idu s devojke, kad se... Sad ću da vam kažem, meni je to, što se tiče akademije, meni je to relativno lako išlo. Iz nekog razloga. Ja sam inače upisao 2 fakulteta bio, posle srednje škole, posle 5. gimnazije, upisao sam mašinski i ekonomski. I onda sam nastavio, dakle upisao sam jedan i drugi regularno potpuno, i međutim, ipak i zbog svog oca i nekako moja preferencija uvijek bila ekonomija, pa sam rešio da nastavim ekonomiju. A matematika išla odlično, pa su oba pa, prijemna išla dobro. Matematika je interesantno. Dakle, u osnovnoj školi, Starina Novak, dakle, imali smo stvarno dobrog profesora matematike. Mislim da se prezivao Lazović, ako se ne varam. Onako bio je baš opasan profa. A 5. gimnazija, ja sam bio prirodno matematički smer. I sad, naravno, matematika je dominantna, fizika, hemija, biologija i te prirodne nauke. Bio sam ja odlučan sve vreme, nisam bio Vukovac. Jer jednostavno nije mi to bio prioritet u srednjoj školi. Dakle, u srednjoj školi... Jeste imali trojku ili četvorku iz matematike? Imao sam trojku. A nije bilo šanse, evo sada slušat će ovi moji drugari iz srednje škole, dakle, nije bilo šanse da mi da četvorku,
a ja sam ponekad imao i peticu. Na kako nekim... se prezivao taj profesor, znam. Švile. E, pa zato što Švile je bio... kod njega bio, isto on je stavio znači, generacije. Da, da, da. Imao je ovaj Bogosavljev, ako se ne varam, što je pisao one knjige, one zbirke za matematiku, da, da, da. I Švile. Švile bio najopasniji. Švile bio če... I onda bog imao... zna za pet, ili tako? Pa da. I onda je moj razred, inače, bio najbolji razred u školi i sad on imao svoje favorite. I sad ti favoriti imaju pet, neki manji imaju četiri, ha, mi ostali tri ovaj, i nije moglo više. Ali ja sam tu matematiku znao. Dakle, kada pogledate, moje znanje iz matematike uvek je bilo dobro. Međutim, tako ne, je bilo. Važilo je to. Trojka iz pete je bila ko šestica. Trojka iz pete i to je to. Ali hoću ovo da vam kažem. Međutim, to je bilo doba nekog odrastanja i onda naravno u to vreme, dakle od neke 14. do 18. godine, krenuo sam da sviram, imali smo bend, ozbiljno sam trenirao, bio je pored pete gimnazije i u hali Pionir na kraju krajeva i bilijar, pa smo igrali bilijar. Tamo na ćošku Knez Danilove i Rooseveltove bio je i mali, ovaj, kao mala igraonica sa fliperima, sa stonim futbolom. Tamo smo ponekad i bežali sa časova. I nađete neku devojku pa se zaljubite s vremena na vreme kako to već ide. Tako da, ja sam samo pitao kad ste našli vremena. Na fakultetu sam se ozbiljio. Dakle, kad sam upisao fakultet, kad sam krenuo, tad sam se malo ozbiljio. I opet kažem, lako mi je išlo, jer sam preko dana radio sa ocem, učio sam noću, pogodim neko predavanje levo i desno kad stignem, ali baš mi je nekako lako išlo. Ja se sećam, prvi ispit mi je bio politička ekonomija i taj mi u stvari bio najteži. Posle toga, verovalo ne, ja uglavnom sam imao devetke ili desetke, dakle, zato sam bio student generacije, ali, ovaj, ali sve mi je nekako lako išlo. Međutim, srednja škola, stvarno imam sjajne uspomene i iz pete i od svojih drugara, drugarica, svih, i kažem, neke sam druge prioritete tada imao, ali je bio balans. Dakle, 4.54, bude mi odličan, nikad nisam bio vrlo dobar, dakle, nikad. Ali nisam bio Vukovac, ali sam zato imao priliku da, eto, malo se posvetim sebi. Si zapamtili s tog vremena Marko Milošević? Ne. On nije bio kod vas u školi, mlađi ja, godin. Jeste, samo mislim da je on bio u... Još znam ko je Marko Milošević. On je bio, samo mislim da je bio parna smena. Mi smo bili neparna smena, ako je taj. Aha, Marko... Ne, Marko Slobin. A ne, ne, Marko Slobin, ne, ne. Bio I bio jedan Marko, da li se pre... Milenković i Milošević? Ne, ne, ovo baš sam mislio na Marko Slobin. Ne. Znate ko je bio? Bio je Sale Antić, je bio u petoj, a mislim, on je bio stariji od mene. Bila je Ana Brnabić takođe, ali ona je bila posle mene. Ali peta, mislim, peta ko peta. Tada smo bili... Ministarka Grujičić. Mi smo se... Ja isto mislim, ali nisam siguran. Ali znate šta je bilo u petoj? Recimo, u petoj smo svaki dan imali neku sportsku aktivnost. Pa i Tašmajdanova vizija odmah bio. Nevezano za to sam ja trenirao samostalno. Ali imali smo školski futbal, školsku odbojku, školski basket, takmičenje u gimnastici, u rukometu takođe. I onda posle škole, tamo od 1 sat, jel, imate od 1 do 2 su bila takmičenja, dakle utakmice i tako dalje. Onda nama bilo sve, svaki dan planirate šta, kako, gde. Mihajlo Jovanović, ministar za informisanje, on je bio sa mnom u razredu. Mi smo zajedno išli u petu. Samo da znate. Zajedno svirali gitaru. To je već klan, to nije... Zajedno, pa sticam okolnosti, dakle, nije... Ne, ovaj... samo još jedna potvrda da se... Ali je bila u tom trenutku u pete... Ja sam bio inače skoro u petoj. Prošle godine mislim da sam bio u petoj. Da obiđem učenike malo, da vidim kako su sredili enterijer, pošto je skoro sve novo, fasadu takođe. Tako da to smo uspeli da uradimo. Čak sam pre dve godine, ako se ne varam, bio i u Starina Novak u osnovnoj školi. Gostovao sam na njihovom radiju, isto oni imaju radiju, jedna od retkih škola koja to ima, pa se tako malo prisetite učionica, događaja, doživljaja i tako dalje, ali dobro, vreme inače brzo prolazi. Sad kad saberete i oduzmete 51 godina, nije to malo. Zašto tako niste ostali u inostranstvu? Ne biste se susretali sa ovakim napadima? To vam je super napadima. Pitanje, ja ću vam reći, vrlo je prost razlog, dakle, ja sam i posle Njujorka, dakle, posle Amerike, posle Londona, posle Praga u kome sam bio takođe jedan vremenski period, te 2000. godine, kada su se stvari promenile ovde u Srbiji, moj rođeni brat me zvao. I moj otac je rekli su, ovo ti je šansa da se vratiš. Jer su znali da ako sad mene iskoriste šansu da se ja vratim, ne bi se vratio nikad. I ja sam tada već planirao, to neki ljudi znaju, ja sam tada planirao da idem u Singapur ili u Hong Kong. S obzirom na razvoj tržišta kapitala, da, tamo na finansijski
na potencijal i da zaradim novac na kraju krajeva kao mlad, iskoristim neko svoje znanje, a uvek me je privlačila ta Azija i dalje me privlači. I onda je bilo, znali su ako odem ja tamo u Hong Kongu, u Singapuru, od tog povratka nema ništa. I onda sam se vratio 12. januara 2001. godine. Posle ne znam koliko godina u inostranstvu. I dobio tu vladi angažman. Tako. I onda su me zvali, jeste, postajem pomoćnik ministra za privatizaciju, jedan kratki vremenski period, i onda direktor u agenciji za privatizaciju. Međutim, ono što mi opet spočitavaju, ne znam, privatizacija, Siniša Mali i tako dalje, ja sam, da znate, otišao iz te agencije i ugovor smo raskinuli negde mart, april 2003. već. Nije mi se svidelo, nisam se osjećao prijatnim, nisam inače nikada bio član stranke, dakle došao sam kao, da kažem, ekspert ili osoba koja može nešto da uradi, koja ima neki CV svoj i tako dalje. Ja od 2003. godine pa do 2012. kada sam postao savjetnik prvom potpredsjedniku vlade, dakle Aleksandru Vučiću, koji je tada postao prvi potpredsjednik vlade, imao sam svoju privatnu firmu, radio za sebe upravo savjetovanje u oblasti financija, u oblasti kupovine, prodaje preduzeća, restrukturiranje i tako dalje, bez ikakvog odnosa sa državom. I onda sve ono što se dešavalo od 2003. pa nadalje i od neuspelih privatizacije i svega ostalog, što neke zlonamerici pripisuju meni, veze nisam imao s tim, naravno, je samo pokazalo ispravnost moje odluke da 2003. bukvalno odem odatle. I kažem, do 2012. me to nije ni interesovalo bilo kakav angažman sa državom, dok nisam razgovarao sa Vučićem. Kako vas je on kupio, po znacima navoda? Kako on kupi? On uvek ima dobru priču i veoma je ubedljiv. A inače, 2012. godine, da znate, ja sam bio u Šangaju, bio u Kini, i tad sam već donao odluku da se zajedno sa svojom porodicom preselim u Kinu. To ne zna veliki broj ljudi i oni su mi rekli tamo da, s obzirom to da je Šangaj postajao veliki finansijski centar, mene uvek je to interesovalo. Teo sam opet da nađem sebi neki svoj izazov. I s druge strane su mi rekli da eto, 6 meseci mi treba za mandarinski da budem koliko toliko fluentan da mogu da pričam, da se sporazumevam. Ideja je bila da 6 meseci budem sam, da onda nakon toga dođu i klinci, moja bivša supruga takođe. Međutim, onda sam razgovarao s njim i onda je bilo, ma kakva Kina, kakva sad Kina, šta ti je Kina, gde ćeš tamo, ovde smo napravili neke promene, veliki su nam planovi, treba da se vidim i sa šejkom oko Beograda na vodi, oko Air Srbije. I onda, što bi reklo, jedna stvar je one thing led to another, što bi rekli. Dakle, jedna stvar je vodila ka drugoj i ostao sam ovde. Nisam naravno zažalio i zato što sam se pokazao po meni i dobio sam tu priliku, naravno veliku odgovornost, ali i čast, i da vodim grad Beograd i sada budem ministar finansija vlade Republike Srbije. Znate, kada radite takav posao, nema ništa važnije, lepše, bolje, odgovornije na kraju krajeva nego radite za svoju zemlju. Tako da sam imao tu priliku da eto, nešto svoje pokažem i dokažem. Mislim da su rezultati tu, da sam Vučiću prevashodno pomogao i pomažem kad god i što god mogu. I da smo nekako neke stvari, neke promjene u Srbiji uradili. Ja mislim. Mnogo toga još ima se uradi. Recimo, ovaj Expo 2027. po meni je ogromna šansa za sve nas i za našu zemlju da se pokažemo, predstavimo celom svetu, da budemo centar sveta. Ali s druge strane, naravno, ta javna funkcija za koju niko nikad neće da vam kaže ni hvala, ni bilo šta slično, nosi uvek i sve te napade, o tome smo govorili malo pre, dakle, besmislene napade. I onda niko od njih ne pita, što i moja deca to čitaju i njihovi drugari. I sad ja treba da objašnjam da nije tako, da je zato ovako sam i tako dalje. Da, i onda su ti dupli, onda su ti dupli standardi. Problem, onda kad neko nešto njima kaže jao, a kad vi primate te udarce, onda može. Ne bi bilo tih udaraca sigurno. Naravno, zato vas pitam. Ne bi bilo tih udaraca sigurno, ali kažem, nisam nezadovoljan, zato što eto, dobio sam priliku koja se malom broju ljudi mali broj ljudi dobije tu priliku da nešto svojoj državi vrati. Postali ste prijatelji sa predsjednikom Vučićem. Često pa se, ja se nadam, to on treba da kaže. Pa da, ali često se zajedno, ono, kada neformalne one snimke puštate. Pa dobro, to je... Obično ste vi ono što on kaže, moj glavni snimatelj. Kada provodite toliko vremena zajedno, imate neke svoje iste ciljeve, svoje iste vizije, istu želju da neke stvari promenite,
sa ogromnim, kažem, izazovima sa kojima se suočavamo, nije to uvek jednostavno, ali razumemo se, to je veoma važno. Dakle, ja mislim da on razume mene, razumem ja njega, bez da tu se mnogo reči izgovori, bez da se neke diskusije velike vode, razumemo se i šta treba da se uradi. I kad možda i on nije u pravu, kad možda ja nisam u pravu, ali mislim da odluke koje smo doneli u veoma teškim uslovima, to i vaši slušalci treba da znaju, dakle, kada pogledate i poplove, pa onda fiskalna konsolidacija, pa onda korona sa svim izazovima s kojima se svet suočavao, pa energetska kriza, pa konflikt u Ukrajini, pa sada konflikt u Izraelu. Dakle, sve su to šokovi, ne postoji knjiga koju uzmete, pročitate i kažete, e sad ću tako da uradim, bit će dobro. Nego se jednostavno pokušavate zdravorazumski, logički, svoje znanje da iskoristite, svoje osjećaje na kraju krajeva, što bi Vučić rekao, svoj nos, da iskoristi. I kao što vidite, Srbija i pored svih tih izazova, mi i dalje imamo i rekordnu zaposlenost, i otvorene fabrike, i otvaramo nove fabrike, i gradimo puteve, i gradimo stadione, i gradimo škole, i gradimo bolnice. Dakle, sve to radimo, a kao što vidite, ceo svet je klimav. Dakle, i mnogo veće i razvijenije zemlje od naše, pa ne prolaze kako treba. Tako da to je naš uspeh. Ono što naši gledalci znaju, znaju sve to što radite. Mislim, onaj koga to interesuje, ko hoće da vidi šta se radi, vidi to. Ali ono što ne vidi, što ja mislim da takođe gledalce zanima, šta je ono kada niste ispred kamera, kada ne radite? Šta, kako se... Po čemu pričate s Vučićem kad odete na piće? Na kafu ili sednete, popijete čašu vina? Po svemu. Pričate opet o poslu ili o nekad? O svemu, pričamo i o ste poslu. Ste u stanju da pričate pričamo i o porodicama, i o deci, i o izazovima na kraju krajeva. Ali znate, kad imate osobe koje su sticem okolnosti opterećene problema, dakle, ja mislim da kad uzmete njega u obzir, ne postoji ko ga ne pozove ili mu pošalje poruku. Znate, ljudi kad vam šalju poruke, kada vas zovu, čak i je dobronamerno kada vas zovu, njihova briga ili njihovo, za šta god da vas zovu, je uvek najvažnije na svetu. I onda malo razumevanje imaju za vas, u smislu da li vi imate neku svoju brigu, da li ste vi dobro raspoloženi, da li možda spavate, da li vas boli glava, da li vam dete ima neki problem. Da, on mi svega preko glave u tom trenutku. Da li... Ali na sve to morate da odgovarate, tako da je to malo, mislim, nema mi neko slobodno vreme, mi kad tako nešto se prošetamo, onda on gleda da li su kontejneri ispražnjeni, da li ima negde đubreta, da li je neka rupa u asfaltu ili nije, pa onda zovemo, pa reagujemo, pa rade semafori, ne rade semafori, pa neka fasada nije okrečena, pa ne radi sijalica i tako dalje. Ali, mislim, to vam samo daje naznaku koliko je on voli ovo što radi, voli Srbiju, voli Beograd, voli sve i jednostavno hoće stvari da ispravi u što kraćem vremenskom periodu, a isti sistem vrednosti imate i vi, odnosno ja. Tako da, ja sam prolazio skoro gde sam prolazio pre neki dan, pa sam vidio neko srušeno drveće i to nešto bez veze ispalo u nekom parkiću, onda sam zvao glavaša, a ne, lažem. Šetao sam sada za vikend pored Beton hale. I sada pored Beton hale, baš tamo gde imate iskrcavanja iz onih kruzera što dolazi iz Evrope, imate one ploče koje su potpuno, mislim, jedno 20-30 slomljenih onako. Izgleda baš ružno. Ja zovem Darka Glavaša, ovo koji radi u ovoj komunalnoj službi grada Beograda i kažem, ajde, molim te, vidite kako ovo da rešite. Pa sam mu snimio, pa sam mu sliko i nije me mrzelo sve to da uradim. Jer mi je stvarno stalo da se te stvari promene. A ovo za ovo granje i to je bilo pre par nedelja, baš u parkiću pored mene, jednostavno smeta, ne mogu ljudi da prolaze. Bila je neka olujna vetra, šta je već bio, pa je to palo, pa uvek reagujete, pokušavate neke stvari da promenite. Od tih malih detalja polazite. Dakle, velike stvari treba vremena i velike stvari guramo, i autoputevi i sve ostalo. A sad kad ste pomenuli ali sa tim malim stvarima pokazujete brigu prema svome gradu, prema porodici, prema komši i prema ljudima. I to je po meni najvažnije. Ali, zar vam se ne čini da sad ne znam da li ćete mi pogrešno shvatiti, da ne razmazite previše decu, odnosno građane, takvom brigom? Evo, sad ste pomenuli granje u parkiću. Zašto neko od roditelja čija se deca igraju tu ne pomeri to granje? Zašto, pa ja to ne. Što sve mora... Ono, država, ja, to, grad, ja, to, ja to ne službe. Znam, ali vidite sada i kada je recimo i predsednik u pitanju, dakle, svako vas zove, svako, znači veliki broj ljudi vas zovu i za najmanje probleme. I iz nekog razloga, što meni to i dalje nije jasno, treba jednostavno vidjeti zbog čega neće svako ni da preuzme odgovornost.
Ali ja razumem za neke velike odluke, pa se konsultujete. Ne, zove običan život. Ali zove običan život, ne. Da li je to nedostatak brige, da li je to ta... Pomeri granu ako smeta čoveč. Da li je to ta površnost, da li je... Pa na kraju krajeva pojšte samo od toga da li nam je neko đubre van kontejnera ili nije. Jer ako je van kontejnera, neko ga je bacio. Dakle, neko od nas je to bacio. Nije se to tek tako našlo tu pored. Da. Ali ja se sve nadam da će to da se promeni. Mislim da se menja. Nama i grad i država izgledaju mnogo ozbiljnije. I znate, imate tu teoriju što je bivši gradonačelnik Njujorka još pokrenuo, to se zove slomljen prozor ili slomljena stakla. Teoriju koja je rekla, i on je to izašao sa tim, to je bilo pre nekih 30 godina. Dakle, kada imate ružnu zgradu, kada imate slomljena stakla na toj zgradi, kada je sve nekako razrušeno, onda je i ljudska psiha takva da može baci i đubre i da ga baš briga šta i kako. Ako je to sređena fasada, sve cakom pakom, onda valjda nekako mentalitetu ljudi je da to čuva. I tako je Njujork i krenuo, to je Giuliani inače, pokrenuo, tako je Njujork i krenuo da se polako sređuje i da sad postane stvarno prestonica za primjer. Tako isto i kod nas, sad kako razvijate fasade, sređujete fasade, kako gradite nove autoputeve, nove vrtiće, nove ambulante, brze pruge i tako dalje. Valjda ljudi, nadam se, isto postaju sve, da kažem, više poštuju sve to što je urađeno samim tim i više pažnje posvećuju sebi i mogućnošću da što oni mogu da doprinesu da nam grad bude čistiji, uređeniji, sređeniji. Ne vredi sve vreme bežimo u politiku, uopšte mi to nije bio cilj u ovom razgovoru. Pa zato što sam ja sam opterećen tim. Znam, opterećen ste. Ja sam opterećen, a vi slobodno pitajte. Ja se izvinjam. Interesujem ovaj deo sportski. Ajde. Idete na maratone, polumaratone. Kad to stižete? Koliko puta ne može čovjek da istrči maraton iz čista mira? Pa ne može. E sad gledajte, evo, postavite se sada u, što bi rekli, u moje cipele, vi ste godinu dana stariji. Uh-huh. Šta vi i ja možemo da radimo kada je sport u pitanju? Dakle, meni je uvek sport bio važan, jer mi nekako to daje i mogućnost da se, što bi rekli, izduvam, da nekako neku svoju negativnu energiju izbacim, a s druge strane, ma koliko bio umoran, uvek se nakon neke sportske aktivnosti bolje osjećam. I na kraju krajeva kaže u zdravom telu zdrav duh. E sad, u ovom trenutku vi i ja igramo rukomet, teško, polomili bi se. Mali fudbal, takođe teško. Košarka, znači nije za nas to gde su nagli pokreti ubrza i ovako onako. Onda sam 2017. godine u januaru mesecu, dakle januar 2017. godine, tako sećam se kao juče da je bilo, tad sam rešio da krenem da trčam. Ja nikada trčao pre toga nisam. Nikada me to nije interesovalo. Gimnastika da, dizanje tegova da, teretana i tako dalje, ali trčanje, uvek sam mrzao trčanje, sad... Gde ću tim ja se bavim. Međutim, kao gradonačelnik Beograda, želja mi je bila da istrčem 5 km, da pokažem, eto, da jednostavno građanima dam priliku, prvi gradonačelnik trči i tako dalje, pa da, klinici krenu takođe trče. I kad sam istrčao tih 5 km, a kad sam baksuz, dakle uvijek hoću dalje, eto, 5, a kad sam 5, da istrču ću i 10. A kad sam 10, već ću ja i polumaraton. E, kad sam stigao do 21, što ne bi do 42. I dakle, od 2017. od danas, 2023. nije to puno godina, uspeo sam da završim nekih 12 ili 13 maratona. Od čega svih 6 najvećih, što mi je bio cilj, dakle, najvećih na svetu. I to mi je, meni je to antistres terapija. Dakle, nije to meni samo sport, pa da kažete šta, kako, gde, nego mi je antistres terapija. I da vam kažem, ne morate vi mnogo da trčite da biste uspeli to da uradite. Dakle, ja imam nedeljom ujutru trčanje koje ne propuštam. Pretpostavka je da imam vremena, da nisam na nekoj televiziji i tako dalje. I tu je obično duži trening. 10, 15, 20 km i tako dalje. I ako uspem preko nedelje, bar 10 km, eto, ako može, je zavisi od obaveza. Ako ne, onda na kraju krajeva pred sam maraton gledate malo to da bude češće. I sve je u glavi. Dakle, i strašna je to borba sa svojom glavom. Jer maraton ne trčite protiv drugih. Dakle, najpre veoma mali procenat ljudi istrče maraton. E tako. Uvek je to bio sport kao i biciklizam koji je izuzetno težak, traži odricanje i tako dalje. Ali kada se borite protiv sebe, to je neverovatna ta borba kada jednostavno vi morate 4-4,5 sata da tabanate po asfaltu. Već od drugog sata bole vas i noge i kolena, sve vas boli. Ali vi ne stajete. Vi idete dalje. Dođete na 30 i neki kilometar, znači hoćete da odustanete na svaki 2 minuta i pitate za šta vam to treba i zašto će
to i dosta više i samo do sledećeg ćoška, posle ostanem i tako dalje. I onda nestanete. I taj osjećaj kada dođete do kraja, taj osjećaj zadovoljstva, ispunjenja i tako dalje, to je neki osjećaj koji delim i sa svojom decom, sad ću vam reći zbog čega. Mm-hmm. Zato što smatram da mora da budete uporni, da biste ostvarili svoje ciljeve, da morate da budete potpuno posvećeni tome na neki način i ako odustanete tu, verovatno ćete naći razlog da odustanete neke druge stvari koje su pak u životu važne. Zašto vam ovo govorim? Moj najstariji sin, dakle, on je sa 17 godina istračao maraton. Verovalo ne. I to ispod 5 sati. Zašto? Zato što je teo da učestvuje u jednoj dobrotvornoj akciji i da kaže, evo ja ću kroz svoje učešće u maratonu dati doprinos to nekoj organizaciji, imao želju to da uradi. Spremao se 4 meseca, recimo, možda malo više. I verovali ne, sa 17 godina istračao maraton. Moje dete. I meni je drago samo to što, eto, neću da kažem da je to video od mene, neka je i video, ali što nije odustao. I njega je sve bolelo i bilo mu je dosta svega i tako dalje, ali je video kako je ponekad teško ostvariti neke ciljeve, ali zato njegova radost, njegovo samopouzdanje, njegovo zadovoljstvo, njegov, kako bih rekao, stav da je on uspeo da uradi ono što je malo ko uradio. Posle njemu znači, vidim da će mu značiti, naravno i za njegovu budućnost, za njegovu dalju karijeru, obrazovanje i tako dalje. I ako sam malo, ako sam malo tome doprineo, dobro je. On se dvoumi, bar najstariji, on se dvoumi između ekonomije i IT-a. Dakle, njemu je taj computer science, odnosno to što je vezano za IT, za kompjutere, za te softvere, izuzetno interesantno, ali mu je takođe interesantno ono što ja radim. Dakle, ta ekonomija, financije, kako to spojiti u jedno i tako dalje. Tako da, na kraju krajeva... Koliko ima godina, sin? Znači, meni će stariji sada napuni 18 u decembru, mlađi je 2008. A ćerka je 2010. Ona je sad imala rođendan pre par dana. Tako da rastu. Rastu i imam bebu, kao što znate, u malu. Tako da, četvoro deca. Da, to je baš lepo. Pa moram da doprinesem malo i natalitetu. Kad stižete da budete s decom? Retko. Retko i to je ono što me najviše i nervira i brine i smeta. Ali, Se makar čujete? Čujemo se. Čujemo se i tu sam ja. Uvek kad treba, ja sam nekako tu, napravim ja tu kompromis i sa obavezama i sve ostalo. Jer na kraju krajeva ta deca i ostaju iza nas. Nema ko drugi. I neko svoje, kada budem ja preseko i pogledao unazad šta sam sve uradio, šta sam sve napravio u svom životu, taj uspeh koji sam uradio s njima, odnosno njihov uspeh u životu će definisati i moj uspeh takođe. Koliko još planirate? I dalje ne odustajete? Idete dalje? Da. S obzirom da ne odustajete? Idemo ima dalje. Ima mnogo da se uradi. Idemo dalje, što se posla tiče, ima puno posla, kogu god hoćete posla i da rastu i penzije i plate i da gradimo i da radimo. Što se tiče akademije, ja tu više ne znam šta da uradim, da budem iskren, više nemam ispit koji treba da položim. Uh-huh. Što se tiče sporta, imam sada par nekih ideja šta i kako. Imao sam čak i uradio sam... Ultramaraton. Pa ne. Ultramaraton, to je već dugačko. To je malo po meni besmisleno. Uh-huh. Sad mi se sviđaju ove trke koje imaju prepreke. Uh-huh. Pa trčite, pa imate prepreku, pa onda nastavite malo trčite i tako dalje. To recimo imate taj tribali od Natari koji sam završio, to je bilo lepo. Imate ovu cersku trku na Ceru. To sam isto završio, isto 15 km sa nekih, ne znam, 20-30 prepreka. Tako. Sve kroz šumu. Jezivo je. Sa još, ne znam, preprekama tamo, dakle, recimo Tribalio Natari, sada ne bude da ja njih promovišem, ali trčite 21 km. Negde na 15. km. Znači, već ste onako, skačete u jezero. Pa treba da preplivate jezero, sve sa patikama, u opremi, sve, izlazite iz jezera i nastavljate dalje. Uz brdo i onda dalje. Ali, kažem još jednu stvar, vama i mislim, to je jednostavno meni kao antistres terapija, ali treba mi to. Znate, svakome treba da napravi neki balans. Balans osim sa klincima ja pravim u sportu. Nemam ja ništa drugo. Nisam cigaru zapalio u životu, nisam kafu. Ne volim da izlazim. Ne izlazim nigde. Ako izađem negde, izađem na klopu sa klincima. Dakle, me nikada nećete vidjeti. Pa koji porok imate?
Nemoguće je biti... Pa nemam ja neke poruke ako tako gledate. I ono što sam uradio... Mora čovjek nešto kocka, ono što sam uradio, klađenje, otkud znam ja se nikada kladio nisam. Ja i dalje pokušavam da razumijem što znači ono na 1, 2, 0, nikad me to nije interesovalo. A ono što mi interesuje sada, recimo, pošto sam dobio pre 2 godine bubnjeve, pa sam krenuo malo da bubnjem, jer meni su bubnjevi velika ljubav bila. Aj sad da vidim posle ovih izbora da malo se ponovo posvetim tome pa da nastavim. Tako da to su neke stvari. Nisam ja, ja volim da pogledam neki dobar film, volim da provedem vreme sa klincima, eto, volim sport, ali mene nećete, kažem, vidjeti ništa na nekim mestima za izlazak. Volim da putujem kad stignem, to je ono što predsednik stalno govori, opet je otputovao negde. Nisam nigde otputovao, ali ponekad da odem neki produženi vikend. Bio sam sad, tokom leta sam bio, u julu sam bio. U julu, recimo, sam bio na moru, u augustu sam bio sve vreme u Beogradu. S kim ste bili na moru? S klincima, pa s kim mogu. Kod mene nema tu velikog izbora. I svaki odmor moj je sa decom. Ja nigde, sam nigde išao nisam skoro. I šta vam rade tada, los? Neka rade. Nadoknade sve? Šta god da rade, meni prije. Šta god da rade i sve dozvoljavam. Mislim, u granicama normale. Ovo je biti deta. Ali i nek skaču, i nek me maltretiraju, i neka su gladni, i neka su žedni, i neka neće vamo, nego će vamo, i neka neće tamo, nego ćemo svi zajedno vamo. Nije važno. Kako se oni slažu među? Super. Drže se? Super. Ali ja mislim da ova dva klinca su okej. Lola kao žensko jedino, ona dominira ubedljivo. Pa dobro. Dakle, jako je najmlađa, mislim da tu, kada su njih troje u pitanju starijih, dakle, ona dominira između njih dvojice, vodi glavnu reč, nema šta. Ali žensko ovo, je pitanje. Ovo najmlađe dete je muško ili žensko? Ne? Muško. Muško. Aleksej. Teodor, Viktor, Lola, Aleksej. Jeste znaju međusobno? Znaju se. Sve je super. Sve je dobro. Pročito sam negde da ste, kad ste bili mladi, obarali ruke. Pa dobro, to smo radili u osnovnoj školi. U osnovnoj samo? U osnovnoj, u srednjoj. Pa šta ste drugo radili? Dakle, igrali ste neki sport i ili obarali ruke, ali tako? Irvanje, tako. Pa revanje, pa dobro, uvijek je bilo kada se neko potuče, dakle, da. Šta ćete. To je bilo, pa mislim, to je bilo neki ideja. Kada ste poslednji put obarali ruku? He, ali sad vidi, pitate me pitanje na koje ne želim da odgovorim. Iz razloga što sam izgubio, ali sam izgubio, prevare radi. Aha. Dakle, šalim se, obarao sam ruke sa rođenim bratom. Pobedio me, realno. S Predragom, tako? Jeste. Znači, peka me je pobedio. Na kvarnjaka, ali nije važno. On šta će znači, reći da je bilo, nije namestio pa, ruku? Nije, naravno, pa ne. Ja sam lepo držao ruku. On je naravno privukao mene sebi, pa onda... Aha. A nije važno. I obarao sam sa Vučićem. I naravno, pobedio. Pa deću, pa kako? Pa mislim, bar neko da prizna razliku, ako ništa, u kilaži. Nisam u kilaži u dužini podlaktice. O, dužina podlaktice, pa dakle, osim toga, on je prirodno jaka osoba, dakle, nije lako. A i, nije lako. I predsednik je pa... A i predsednik. Ne, šao na stranu, ruku, ja šao na stranu. Kada mene pitate dve osobe sa kojima sam obarao ruke u poslednje vreme, dakle, to je Vučić i to je moj brat. Izgubio sam obe, dakle, da nema tu greške, nema da lažem. Pa jedino sa mnom dobarate ruku pa da vas pustim. može, ajmo da probamo. Ajde da probamo. O, boga mi. Vidi ga. A da pusti ministre? A? Nemoj da pustiš. Neće. A dobar si. Ma dok ćemo sad? Ne, nisam samo. Evo, dobro je, nerešeno. Au. Eto. Svaka čast. I to smo radili. A to je generacija. Pa to je. Samo bez pobednika. Dobro, verba, neka bude nerešeno sad. Jak si. Pa dobro, malo sam otežao što kaže. To ti kaže masa puta ubrzanje puta broj pokušaja. 71. ipak bolja berba za nijans. A jeste, a za nijans. Eto to, Imate još neko pitanje? Pa sad ne znam, pričao bih s vama, pošto smo generacijski bliski, pa bismo mogli o svemu da pričamo još dugo, dugo. Šta se sve dešavalo u to vreme u Beogradu, ja? Da, da. Ali to mi nije, nikako ne mogu da spojim taj deo, da povežem to učenje, to zalaganje u školi, na fakultetu, student generacije, ove obaveze, one obaveze. Sa izlascima, bilo je lepo vreme. Sve se može kad se hoće. Sve se može kad se hoće. Uz, ako jednu stvar znam da radim, i sve ostalo da zanemarite, dakle, kada je upravljanje vremenom u pitanju, ja mislim da tu stvarno radim
kako treba, od uvek sam radio. Vrlo precizno, ipak sam devica u horoskopu, dakle vrlo precizno, šta radim od 8.15 do 8.25, od 8.25 do 9, od 9 do... i tako ide. Disciplina. Disciplina. Pa znate kako, vama, ako sada govorimo o životu i nekim životnim uspesima, dakle, vi ne možete da budete motivisani svaki dan da budete motivisani i nasmejani da radite svoj posao kako treba. Dakle, imate dana kada vam nije ni do čega. Tada je najvažnije da budete disciplinovani. Dakle, i po meni je reč disciplina i sam pojam discipline najvažniji u životu. Motivacija dođe, ode. Znači, vi možda budete motivisani i zadovoljni, kažem, eto, vaš posao, vodite podcast, pa vam je prvih par godina interesantno, posle toga već dosadno. Ali ako nastavite da gradite dalje, kako treba, to je samo disciplina. Disciplina i posvećenost. I to su stvari koje na kraju krajeva oslikavaju i velike lidere i osobe koje mogu da vode, znaju da vode i na kraju krajeva ostvaruju rezultate. Pogledajte sportistu. Pogledajte sportistu. Da. Pa nije valja da svaki sportista želi svako jutro onaj plivač da ustaje da uđe u ladan bazen. Pa ne, ali je disciplinovan. Ili kako će da ide se budite na... ujutru? Šta vas budi? Telefon navijete? Sat? Pa ja se generalno budim skoro u isto vreme, oko 6:20, pola 7, bez obzira kad legnem. U 1, 2, 3, 12, 11, sve jedno. Dakle, u to vreme se budim, bilo je nekada i ranije malo, sad, eto, u to vreme prijem i nekako i sam se i probudim. Ijem i sat za svaki slučaj. I da nema sata, ja ne mogu posle spavam. Dakle, već u to vreme... Zato vas pitam zbog discipline. Već u to vreme... Odlaganje po pet minuta. Ma jo, nema toga nikad. To kod mene nema. Dakle, to ima kod mojih klijenaca, kod mene nema uopšte. I to me strašno nervira, da budem iskren. A kad lepo, ako smo dogovorili se, budimo se tada, a ne još 5 minuta, još 10 minuta. Ali nije važno. Dakle, kod mene toga nema. Hvala vam što ste bili gost Informer. Hvala vama na pozivu i eto, neka bude da ste me pustili, pošto ste jači od mene kada je obaranje ruku u pitanju. Ne, bilo ali, ne. Ali ovaj, veliko zadovoljstvo, velika čast i ja vam želim sve najbolje, naravno, pa da se vidimo uskoro ponovo. Pričali bismo mi više nego je kampanja u toku. Rekli ste mi da se žurite. Hvala ja idem što dalje ste izvojili vremena. U Resnik pa na Bežanjsku kosu. Pa onda srećno. Hvala vam što ste gledali još jedan podcast. Prijatno.